Olivere, dobro je, jako si servirao, ali naš stativ je preživao. Da ti čestitam na tituli prvaka Vojvodine do 14 godina sad. Kako je bilo? Bio oko dosta teško, pogotovo polufinale. Igrao sam sa dečkom koji trenira sa mnom, sa Petrom Bašićem Balkovićem. A finale nije bio baš, mislim, bilo teško, ali ipak malo lakše. Bio sam bolji. Da. Dobro, sa Petrom imaš više mečeva nego Nadali Đoković. Da. Da. Reci mi, koji su planovi za ovu sezonu? Je li imaš neki program? Ići ću na 4-5 ET turnire i vidjet ću, možda ću ići i u Srbiji na par turnira, na državno i tako. Dobro. Hvala ti, želimo ti puno sreće. Hvala.